I ovo proleće, gospodine Vidanoviću, eto, nekako nije naklonjeno poljoprivrednicima sušno proleće, nema dovoljno vlage u setvenom sloju, a na pragu smo proletne setve kukuruze. Šta vi savjetujete i kakva je zapravo situacija? Da, zadnjih 20-ak dana pa i više vladaju loši vremenske prilike, baš što se tiče vlage, odnosno nema kiše, kiše je naročito ovo područje su zaobišle te neke padavine i setvene sloje, tako reći, na ivici, znači zemljište je suvo i pitanje, kažem, sad u narednom periodu, ako ne naiđu ozbiljnije padavine i promene vremena, kako će se obaviti setva. Mada da kažem i to da je poljoprivrednik na neki način, česti su godine kada poljoprivrednik izmami ovo vreme, vremenske prilike, suvo zemljište i tako, i oni uđu mehanizacijom i obave setvu kukuruza. Ja nisam za to da se radi ovde u Pirotskom okrugu setva u prvoj dekadi, jer ipak smo mi na nekoj 370 metara nadmorskoj visini i tako. Hladnije su zemljišta, različiti tipovi i oni to rade na svoj rizik. Znamo, i ovde je počela setva u Pirotu negde oko 1. aprila, ali kažem da može da se desi da period od setve do nicanja traje jako dugo i da nešto manji broj biljaka izađe na površinu i da nemamo odgovarajući sklop, što je direktno naravno uticaj na prinos i tako dalje. Ipak ovakve vremenske prilike treba da vode računa poljoprivrednici da dalje ne isušuju zemljište u predsetvene pripreme. To je, znači, naš savet. Prilikom one finalne pripreme ne treba koristiti ona oruđa koja dublje obrađuju, da, dublje zahvate zemlju i da dodatno isušuju. Treba, znači, koristiti ona oruđa koja manje isušuju. Najbolje setvospremače, tako samo ime kaže, i površinska obrada, da se jednostavno taj površinski sloj pripremi, a da dublji sloj nekako bude sabijen, jer ipak za sve važi tvrda postavica, mek pokrivač, pa tako da to bi trebalo u narednom periodu i setvu bi trebalo započeti već sredinom i ovde, posle desetog, sredinom aprila, tako, vidjet ćemo kakve vremenske prilike će vladati i kad sve obavimo kao što treba. Ipak na jesenjem oranju, gde je na vreme urađena bar ta novembra meseca posle onih padavina, kad je dozvolio vreme da uradimo jesenje oranje, odnosno već zimsko je tu spadalo i tako, ipak je zemljište na neki način se sabijeno, izmrzlo i ti vazdušni džepovi ne postoje u zemljištu, tako da je situacija zadovoljavajuća za sada i može da se obavi kvalitetna setva i to od poljoprivrednici treba da obrate pažnju. Setva, dubinu setve u opsegu 4 do 6 cm, maksimalno nekih 7-8 tona lakšim i peskovitim zemljištima i u tom slučaju u narednom periodu da obrate na to pažnju. Znači, brzina sejalice, dubina, da se vidi na koju dubinu pada setvo, naročito kod mehaničkih sejalica, da podese horizontalnu setvenu ploču i tako, kod pneumatskih sejalica već to drugačije ide i tako dalje.